Dajte predsjednik komisije. Evo ga dolazi. Dajte. A vi ste predsjednik komisije. Predsjednik gradske tehničke komisije za prijem zgrada. Drago mi, ja sam direktor. Šta fali ovoj zgradi? Mi smo napisali šta fali i šta treba popraviti. Mi smo popravili. Nažalost niste. Šta nije popravljeno? U zapisniku mi smo zapisali. Pa molim vas, dajte da vidim ja taj zapisnik. Ne, povedite pitlačenje. Vi četvrti put odbijate našu zgradu. Šta vi hoćete? Da padnemo u bankrotstvo? Da nas zadavite? Šta hoćete? Ja ovakvu zgradu ne mogu da primim. Ma koju zgradu? Molim vas, pokažite mi, hoću ja da vidim. Izvolite. Bilo koji stan, molim vas. Izaberite vi. Molim, idemo redom. Molim vas. Izvolite. Uškane pisati zapisnike. Jel ti pišeš? Pišem, pišem. Pišem. Izvolim. I šta fali ovom stanu? Šta je ovo? To je roletna. Zašto ta roletna ne može digati? Zato, Druškane, što ta roletna treba malo jače se cimne. Evo ovako. To će biti sređeno za 5 minuta. Jedna roletna, a cela kuća ne valja. Dođite da vidite kupatilo. Šta je sa kupatilom? Nema vode. Da vidimo. Zovi Milisa. Milisove, brzo. Izvolite. Milicove, gde je ovde voda? Voda? Voda, jes. Tu je voda. Ovde odvrnete, a tamo teče. Voda. Zavrnite. Evo. A recimo, hoću da se umivam u kadi. Mislite da se kupate? Jeste, ja se kupam. U kadi? Da. Jes. Moment, samo moment. Vidite samo ovako. Evo ovako, lepo uzmete ovu ručku i povučete na dole, naglo ovako. O! Izvolite. Evo. A vodu za ono? A mislite, posle potrebe? Jes. Moment. Onda lepo zavrnete plavu slavinu ovako. O! Izvolite. Voda. Kao što vidite, voda ima, ovo je zamršeno inače. Ne mislite da treba razmisliti? Da. To će ministar da sredi, ne brinite. I ovo ćete da sredi. E, pa to si. Nica, izvinite. Izvinite, molim se. Ne. Ministre! A na balkon uopšte ne može izaći. Nema. Malo su na beka. E, izvolite. Balkon je pao. Pao balkon? Pre pola sata pao. Dole. I to mi sad kaš. Zato. Pa za mene su kupatila bi kažela. Pao i predsjednik komisije. Trrr.